Pesma zove voli me, je li to poziv da te voli ili je to kao voli me potvrda? Ili pretnja. Ili pretnja. Pa više je pretnja u ovoj pesmi. voli me kad si ludi, samo gledaš šta će da se desi. Jel se konačno pojavio muškarac u svom životu kome ti možeš da zapretiš tim rečima? Nažalost nije. Možda baka moja mi je rekla, pa ti nikad i tebi se neće ni pojaviti kad pevaš ovakve pesme. I pretiš, stalno pretiš. Znači čula je pesmu baka. Da. I plesala je i sviđaju se. Ali tema kao tema, ne. Ovaj spot je sav tako pozitivan kao i pesma, šaren, mladalački, tako da i stalim u tom maniru i ja sam prezadovoljna. Ja se iskreno nadam za 10 dana, bit će konačno premijera.